Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu Minecraft preživljavanje. Znači ne igram ga sam kao i obično u ovom serijalu, tu je sa mnom i moj brat Kalu. Pozdrav ljudi, pozdrav. Vidjet ćete ovdje njegov facecam sa strane, znači danas sređujemo farmu, tako Kalu. Farmu sređujemo koju smo lepo, već smo nešto napravili. Sad ćete vidjeti, sad ću vam pokazati, Kalu će je praviti. Da, znači njegov link kanala će biti u deskripciji, tako i kod njega na kanalu će biti moj, tako da tu možete nas pronaći, da vidite ako želite iz njegove perspektive da gledate kako on igra. I tako ljudi, uglavnom bit će, da ne brinite, pre početka epizode ostavite like, subscribe da znamo vam se sviđa. Hvala vam na podršci, na lepim komentarima. Nastavite to. Sad prelazimo šta si sve uzeo, reci šta ćeš posaditi. Da, ja sam ljudi, našao sam jednu mrkvu, a našao sam tako što mi je zombi dropao kad sam se fajtovao, pošto znate da zombi može da ispusti mrkvicu. Imamo wheat seeda, baš dosta, melon seeds i pumpkin seeds i krompira. Znači imat ćemo žito, mrkve, lubenice, kako se ovo kažu, lubenice i deve. Da, deve, pumpkin. Ja ću saditi farmu. Moraš onda prvo izudarati lopa. I inače ljudi, sad sam pokazao, ispod je voda, znači vi nećete vidjeti iz Kalove perspektive, ali ja vam pokazujem ispod je, znači voda, tako da, evo vidite, znači već vlažno je zemljište, to je super. Ovako ćemo, znači, ređati, jel da? Pa da, ono tako napravi. Tako nešto želiš. Ne moraš ga sad nešto pretjerano kao da spuštaš ili tako nešto, ali ono da bude čisto okej, kao potkrovlje. Kao potkrovlje neko, malo, okej, bro. Ne, negdje nema, brate, ove. Ja sam i mislio, fali, imam lopatu, imaš i ti možda. Ovdje nema, znači tu na kraju, pa da, tako sam i mislio. Evo ga ljudi, znači ja ću mu odavde prokopati, tako da Kalu nemaš frke, brate, nemaš frke uopšte. Ljudi, pišite u komentarima kako vam se dopada ovaj serijal. Mi smo odlučili da zajedno igramo jer mnogo ćemo više uspjeti napraviti. I zanimljivije, ja mislim. Da, a i mislim da nismo ovako nikad igrali, jel da? Pa nismo, snimali i igrali. Ja, igrali smo nešto jako malo, zar ne? Pa malo, igrali smo zajedno, ali ne nešto pretjerano puno. Ali bolje vodu ovdje da sipamo, neće ružno izgledati. Pa vidi, možemo, realno, zašto? I moćeš da kupiš pšenicu kroz vodu. To je far. Idem ja po kofu i sad ću ja da izudaram tu vodu. Da je prebaciš. Ajde, ti to sedi pa onda lagano se baci na farm. Bilo bi moćno da smo staklo ovdje stavili, a? Pa ima nešto ovako malo. Ali nemamo dovoljno, da, tako da... Koji sam ja probao. To si probao. Brate, Iron sam htio da uzmem 3 komada za kantu, ubacio u čest, gledam što ga nema. Strašni ljudi. Da, nisam rekao jednu važnu stvar, pošto ne znam koliko vas gleda, ali ja sam pripitomio jednu mačkicu našao. Pošto selo u blizini, uzeo sam da me brani od creepera. Mislim, trebalo bi mog brata ako je blizu nas, da nas brani. Da više nije ni manje, više manje nije ni bitno jer mi ga njega ubijemo pa ubijemo. Znači ljudi, ono opuštencija, zvoni dečku telefon, nemojte mu zameriti. Začne mom bati dragom. Samo lagano, evo me ljudi, ja sam se vratio, ovako ćemo nešto. Da, ovo neće raditi. A ništa, onda ovdje ćeš prokopati I vidiš, moćeš ovdje da se krećeš, brate, koliko je blizu, pardon. Koliko je dobro što smo blizu vode, se nasadili, da kažem. Skućili što bi rekli. Da, isto što sam teo reći, ja sam malo pecao, pošto imam mačku, tako da moram da pecam i sam da idem na brzinu da vam pokažem šta sam upecao. To nisam znao da možeš neke stvari, da umjesto ribe, na primjer, robuješ oklop ili tako nešto slučajno, kao kad se promaši. Pa bukvalno, da, ja također nisam znao. I ovdje sam da je to, to je u kući, našao sam kožno odelo koje je baš glupao. Ne znam da li se to više i može praviti, ja mislim da ne, da se može naći. Pa može da se napravi. I našao sam ljudi moje... Znači ljudi, ova muzika, bože. Izgleda neko izgubio. Strašno ljudi, ne mogu da nađem to što sam našao, neću da vam spoilujem, vidjet ćete sami. Imaš gore tamo u čestu ako na to misliš. Ovo je Fortune 2, knjigu, a Fortune 3 je najjača. Sad ko ne zna, znači kupajte na primjer metal ili irone, imate šansu da umjesto jednog irona ili diamanda dobijete 2-3 komada, A da, to inače mora se enchantuje, jel ili tako nešto? Da, ja mislim da može na oba dvoje, nisam siguran, ali mislim da može od jedne knjige da se, koji što može oružje, više alata. Tako da to ćemo enchantovati i bit ćemo lagani, tipa od jednog dijamanta možda se desi da dobijemo 2. U nekoj sljedećih epizoda planirali smo, iskreno da vam kažem, da idemo u rudnik, pošto nemamo dijamanata i nešto irona. Ićemo u rudnik.
Da Treba nađemo će nam malo i Irona. alati od Irona, ono, sorry što te prekidam, ali znaš Pa onaj, na ništa, primjer, brate. nakonj onaj za, da popraviš stvari, ako znaš. Anvil, kak se već? Anvil, da, mislim da je Anvil. Ali ne znam sve kako se to tačno pravi, tako da vidjet ćemo to, ono, bez Da, problema. nije to nekako. Kalu, ja idem po još drveta, znaš. Treba mi ovo tamno drvo, Jel pa ti ću treba uzeti. običnog, imam Japanjeve obično. Ne, baš ovo tamno. A u sljedećoj epizodi ljudi čeka nas nešto super. To, znači, kao što Kalu Jo, rekao, još mi reći. rudnik i možda neke diamonda nađemo. Ja volim ljudi mnogo. Jesi to pao ili se tučeš? Da, pao, ajde idemo samo unutra. Ko me prati na kanalu, ono zna da volim da se šalim, ako nije nek pogleda, bit će kod mog brata na kanalu. Mislim da će baciti neki ono pozić, što se kaže. Misliš, a? Ajmo samo unutra odspavamo. Znači da jedem nešto, ljudi umreći od gladi. I sjećate se da je bilo u Experience, sad ima 17 kao što vidite na mom ekranu. Da, ja sam isto imao 24, sad sam pao na 9 ljudi. Da, u slučaju da niste skontali, znači njegov će samo facecam biti, a njegov gameplay iz njegovog ugla gledate kod njega na kanalu, a kod mene će biti samo njegov facecam, tako da ako to slučajno niste skapirali, mada mislim da je normalno da i jeste. Znaš koliko ja ovo zezam, brate, ovo građenje, znači komplikovano ovo malo, brate, ono baš... A brate, naučit ćemo. Ali evo, to je GG, brate. Pa ja sam skoro celu farmu ispolivao, da se tako izrazim. Znači, a sad možeš uzimati odavde nakon što si uzeo, vidiš? Joj, što mi to nisi rekao? A ti si kao pro neki, tako bar pričaš za sebe, brate. Ja rekao, ono, aj zna Kalu, brate. I na svaku drugu stavljaj, ono. Na svaku drugu stavljaš, brate, i onda brže ide. Ne moraš na svaku. Viš, svašta možeš naučiti u ovom Minecraftu. Da, brate, a ja kao noob, meni vičeš na svom kanalu kao, o, moj brat noob, ovo, ono. I onda te noob nauči. Ali okej, ja se ne ljutim, brate. Brate, ne moram ono lagati decu, brate. Treba ti ova motika, brate, i ono ti posadi sad to, ja ne znam šta bi još dodao. Ne znam šta bi dodao još, možda neke baklje, a? Pa mogao si malo koju napraviti. Da, znači ljudi, voda upija kao, zemlja upija, znači super. Da, zemlja. Hoćeš sad da stavim kao ovako blok, znači ovako blok i onda gore baklju, na primjer. Ili samo ovako pored zemlja stavim. Pa ne znam. Možeš ovdje, brate, na stubove možda. A ne znam da li može, ne može na stup, brate. Kako ne može? može? Nema smisla, brate, ne može. Se ljudi, ja mojim... Znači, ljudi, pogledajte kakav je svet, bože, vica farma kad Ma, brate, gori, ono. Baš gori, brate, bukvalno gori, ono. Imamo 60 i nešto, znači ja ću da posadim koliko god žita mogu. Žito, da, ono, uzmi. Čak i ako bude u drugu prešao, šta da kažeš. A ljudi, evo, za vas možda koji ne znaju, znači, evo vidiš sad Kalu mene, vidiš, razumeš, ja sad kad se penjem ne moram skakati, zato što ima jedan ovaj na pola. Kažem, vidiš, i neš rušiti žito. Tako da smo to namjerno uradili, poslagali, da smo ono razumeli kao mislili o dole će ići voda pa će biti mokro, ali očigledno negdje prekida. Da stavljam mrku pored žita, a? Pa svejedno ti, vrate, ono Ma stavi. da imam jednu. Da, a imaš bomb planting. Da, imam. Imaš kod sebe ili da odem? Da, imam 3 koske, napravit ću i još ću napraviti. Ajde meni ja posadim, daj mi koske, baci se. Drž. Baci kosku, bre. Odvojit ću zato što imam svako seme posebno, a i ne volim da mi bude onako... nekih... Evo ga 3 već. Zašto ne mogu više krompira da sad? Gledaj, ovdje na sredini neće. Znači ljudi, evo, slušajte, klikćem. Pa su mokrove. Moguće bug neki, ili mora biti malo odvojeno? Ne mora. A to je isto krompir, jel sve? Da. Imamo toliko krompira, brate. Ovo je sad malo, nije zeznuto, ali ono... Ja sad ne sjećam, Kalu, gdje smo našli krompir, čovječe? Krompir sam našao u selu, par komada, i to je to od farme, bukvalno. Našli smo u 2-3 česta krompir, koliko se sjećam, ne znam, sad tačno. A viš, ovdje su lubenice, da odvojim sad ovdje pumpkin da ide ovdje do dole ovako. Ili da nek bude na posebno, ono, pošto sam tako i započeo da kažem. I ne znam šta bi još mogli napraviti. Idem ja da uzmem koju kosku, brate. Znači ovo ako gaz, da se vidi da se ima materijala, znači... Bahaćenje, brate, ako razumete.
idem po koju kosku, ono, ajde. Da, imaš dole u ovom. Mogu sam ja doneti, ali ajde ono sad. Imamo Gold Nugget, brate. To nisam Da. ni znao da smo nabavili. 28, pa ne trebam 28. A dobro, ali uzet ću pazi, 8, ono, njih majko. nabavimo najlakše, ili nije, brate? Pa imamo i strela, ljudi. 43, kod mene 8, 51, skoro stek i to nije što smo pravili, to je sve što smo skeletone poubijali. Znači, Da, da. pro igrač, brate, beži, ono. Nije ba hačenje, ali ka tom idemo, ako razumijete. Ok, znači sad ideš, ubacit ćeš taj, Pa idem da proširim. a šta to? Pa farmu, brate. Čega? To je Ne. lubenice, jel? Pa Papkin? da ih malo ubrzam. A nemoj sve onda što ga repu ubrzaj, brate. Nje nema. I lubenicu koju, brale. Ljudi moji, u sljedećoj epizodi, to je obavezno što ćemo uraditi, to je ja ću dovesti, znači, svinje, ovce, krave, bukvalno sve vidjet ćete, bit će, neću niže kažem da se hvali sam, ali bit će full, ili tako kao? Brate, oće ono, ne Baš samo. će ono biti, znači, ovaj svet je, već Pa, je brate, toliko ima dobar. idem po još koju, ono, ipak nam fali Da. da ubrzam. I da, ljudi, to bi bilo to polako za ovaj kraj, znači da jednom i kalo odjavi, to bi bilo to polako za ovu epizodu, znači u sljedeću, kao što je rekao moj Burazer, ići ćemo u neki cave ili, ne, nakupit ćemo stoku. Da, razmnožiti, možda taman će farma narast žito, ovo sve. Pa da, i ono, I- znači, ali sve stvarno gori. Da, znači ljudi, sljedeća epizoda farma, a zatim XP farma. Da, može Zato što sam ja pronašao tamo u cave-u ovaj spawner, to Pa nisam imamo i pokazao. jedan u pećini, onaj. Pa da, taj dole, znači tamo gdje smo našli onaj na početku Iron, Da. u trećoj, četvrtoj epizodi, kad smo se preselili prvi put. Ali gdje smo bit će bili. baš super svet, ljudi moji. Da, znači već sve imamo ovdje u blizu, imamo seljake, napravit ćemo šine i onda ćemo ih dovesti da rade, ono, znači Da. da ih porobimo, brate. Znači da šljakaju za nas. Da, Da evo tako smo da jedva screenshotić. čekamo, jedva čekam da vidim šta će se dalje odvijati. I da ne zaboravite da bacite like, share, subscribe, uključite sve notifikacije da ne bi ništa propustili. Okreni se ljudi, okreni se masa vidi mene, bre. E. A? Šta je bilo, brate? Znači nećemo se tući, braća smo, brate, smiri se, ono. I da, ono, bacite like, bacite neki komentar, podržite nas kako nas sviđa, kako vam se sviđa. I to bi bilo to od ove epizode, vidimo se u Vidimo se u sljedećoj sljedećoj. ubrzo. Pozdrav.